će ujutru po kotlinama i rečnim dolinama biti kratkotrajne magle. Tokom dana bit će pretežno sunčano i toplo, a popodne se na jugu i istoku Srbije očekuje slab do umeren razvoj oblačnosti, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. Vetar slab i umeren u planinskim predelima povremeno i jak istočnih pravaca. Najniža temperatura od 11 do 17 stepeni, najviša dnevna od 27 do 30. U Beogradu će biti pretežno sunčano i toplo, vetar slab i umeren istočni i jugoistočni. Najniža temperatura od 14 do 17, a najviša dnevna oko 29 stepeni. Prema prognozi, za narednih 7 dana u Srbiji će biti pretežno sunčano i postepeno toplije sa dnevnom temperaturom u većini mesta od 29 do 33 stepena. Šezdesetdvogodišnji je Zoran Nedeljković preminuo je 29. maja od posledica brutalnog prebijanja koje se dogodilo mesec dana ranije u beogradskom naselju Zvezdara. Napadač koji je 25. aprila zadao teške telesne povrede nesrećnom Zoranu do danas je na slobodi. A Nemanja i Tijana Nedeljković, deca nastradalog, pokrenula su peticiju pod nazivom Pravda za Zokija kako bi napadač bio adekvatno kažnjen. Nemanja je ovog jutra sa nama u studiju zajedno sa advokatom Jakšom Pekovićem. Dobro jutro i hvala vam što ste došli. Dobro jutro. Nemanja, da li možeš da nam ispričaš kako, šta, kojim redosledom se događalo? Mi smo videli da su 25. aprila zapravo, da se prebijanje desilo tog datuma. Vaš otac je nekoliko dana nakon toga preminuo. Šta se zapravo to desilo? Moj otac je prošle godine kupio tu kuću na Zvezdari u ulici Milana Rakića. Ove godine u martu je krenuo sa renoviranjem i od tada kreću, da kažemo, problemi. Prvi problem je nastao kada je moj otac poslao geometra i advokata da premere tu okućnicu. U jednom trenutku izlazi dotični monstrum i onako drsko i bezobrazno, kao šta vi radite tu, to je moje, to ću ja da kupim. Na što mu je naš advokat odgovorio, nikakav problem, presavite papir i obratite se nadležnim organima. Od tog momenta ništa se nije događalo do 20. i, da kažemo, u aprilu se desilo to kada je moj otac otišao opet do kuće da proveri, da vidi dok su stigli radovi, pošto radovi su bili u toku, renovirala se kuća. I kako se zove, tada je otišao dobiđe da vidi dok su stigli majstori. Ugledao je majku i oca u dvorištu, teo da raspravi sa njima zašto su postavili, kako se zove, ogradu, jer su oni umeđu vremenu skinuli taj deo njihove ograde i zauzeli, da kažemo, taj naš deo koji nama pripada i od te bake koje živi pored nas. Evo mi možemo i da vidimo sliku, da li je reč o... Aha, dobro, sada se slika promenila, ali hajde da razjasnimo, reč je o kućama koje imaju zajedničko dvorište. Tako je, tako. Jel tako? Svaka kuća treba da ima dvorište, znači svaka tu kuća treba da ima zajednički, da kažemo, isto ari, da kažemo, zemljište. Jasno. Dobro, šta se dalje dešava? On je i tad... Tada je moj otac otišao i hteo da, mislim, otišao da obiđe kuću. Jasno. I naišao je na roditelje i obratio im se, hteo da raspravi sa njima u vezi sa tim. Nailazi, kako se zove, dotični monstrum. Njih dvojica se koškaju tu kod kapije. Znači, moram da naglasim da moj otac nije ušao kod njih, nego se to desilo na trotoaru. Aha. Znači, imamo sve to potkrepljeno činjenicama, znači ima i kamera koja je to sve zabelažila. Jasno.
i ovaj, kako se zove, znači dolazi do koškanja. U jednom trenutku dotičnim monstrom udara mog oca u predelu lica, glave. Moj otac pada i tu slede ovaj mučki udarci nogom. Da li su njih dvojica u tom trenutku bili sami? Šta je bilo sa ostalim članovima porodice napadača? Mislim, koliko mi znamo, to je bila i majka i otac. Otac, njemu se odjednom gubi trag, znači odjednom nestaje, ne znamo gde je. A majka, znači ona nije, ne možemo da kažemo da ona bila očevidac. Ona je, po mom mišljenju, saučesnik. Znači, ona nije zaustavila svog sina u izvršenju tog nedela. Ona je stajala sa strane dok se to dešavalo. I posmatrala. Tako je. Hajde da pitamo advokata, evo što se pravne strane tiče, da li je zaista u slučaju kuća sa zajedničkim dvorištem, da li pravo preče kupovine imaju ljudi koji poseduju objekte u istom dvorištu ili to nije istina? Pa, zavisi. Morali bi sada da znamo tačno koja vrsta prava svojine je postojala u konkretnoj situaciji, kako je bilo ustanovljeno pravo, da li je bila zajednička svojina i na samoj parceli ili je samo onako kolokvijalno da ih je više lica zajednički koristilo. Možda je postojala svojina, možda su postojale to neke zasebne parcele koje su ipak svi, da kažem, sva lica koja žive u tom delu koristila. Šta god da je, kakav god da je pravni problem, nije rešenje ovo što se desilo. Apsolutno. A vi ste ne bez razloga, kako se to kaže, blurovali ove slike, zato što su stvarno uznemirujući i cijelo ovaj događaj je vrlo uznemirujući. U pitanju je ono stravično nasilje u kome je nastradao čovjek od 60 godina. Praktično negde vapaj porodici i sve ovo što se dešava jeste upravo zato što se reakcija nadležnih organa je izostala u pravom trenutku. Znate, kao i u svakom drugom postupku imate faze kada šta mora da se preduzme ili kada je šta potrebno da se preduzme. Pa tako, na primjer, taj dan kad se to desilo, apsolutno je izostalo adekvatno obezbeđenje tog lica mesta, izuzimanje dokaza, izuzimanje tragova. Izuzimanje tragova sa osumnjičenog, da li se njegove garderobe, da li postoje možda neki tragovi izvršenja krivičnog dela u njegove kući ili u okolini. Nisu saslušana lica koje eventualno mogu da imaju neka saznanja o tome. To su sve neki propusti koji su se desili odmah, odnosno u trenutku kada se desio taj događaj. I to je ono što je unelo veliku sumnju u ceo ovaj događaj. Znate, mi smo svedoci uvek krivičnog dela sa ovakvim oblikom nasilja. Oni naravno izazivaju veliku pažnju javnosti, ali i veliku pažnju nadležnih organa. Ovde je prosto to, smatramo, izostalo. Izazivaju se jednim jasnim razlogom, zato što ovo može se desiti svakom. Svako može bude, ne daj Bože, Zoran, ovo je mogo bude otac bilo koga od nas. Desilo se, nažalost, da je to Nemanjin, ali svakom je ovo moglo da se desi i ne smije da se dopusti da neko koje pokazuje ekstremne oblike nasilja prođe nekažnjen. Ja sam baš ovdje kod vas bio kada se desio onaj događaj u Bosni, u Gradačicu. Upravo to neko propuštanje i zapuštanje nečega, nažalost, dovodi do ekstremnih nekih situacija. Tako je. Nemanja, vaš otac je tako isprebijan, uspeo nekako da se pridigne. On je napravio par koraka, pao i potom je došla hitna pomoć. Je li tako? Tako je, tako. Koliko dugo je on bio u komi? Da li je odmah upao u komu? I koliko je prosto taj period trajao dok, nažalost, nije preminuo? Reću vam samo u prošlo je nekih par minuta, on ustaje i umjesto da napravi, kažemo, 10-15 koraka i da skrene desno ka svoje kući, odnosno ka automobilu koji je bio parkiran sa donje strane kuće, on je nastavio niz ulicu Milana Rakića, nekih, hajde da kažemo, 150 metara. Kako se zove, i tu se naslanja na jedan auto i pada, koji je bio parkiran i pada dole, kako se zove, na trotoar. Dolazi policija i hitna pomoć, odvode ga u bolnicu. On je izgubio toliko krvi da je primio, po prijemu u bolnici, primio 4 jedinice krvi. I nama je doktor rekao, ja ne znam kako je ovaj čovjek uopšte živ. Zato što njemu svaka kočica na licu bila polomljena. Koliko je fraktura imalo? I frakturu na lobanje je imao. Šta je pisalo u izveštaju? Koliko fraktura sve ukupno je imao? Imao je prelom nosa, imao je prelom vilice, zubi su mi bili polomljeni, jagodice, hematome na očima, nije mogu da gleda. Da li ste imali priliku da ga vidite u bolnici? Ja jesam, da. Jeste. Znači, ja
A ubica je trenirao kickboks, ako se ne... Tako je, da. To su nam rekli komšije da je trenirao jedno vreme kickboks. A kamere su, porodica ubice postavila kamere na svoju kuću, pa ste tako došli do snimaka ili su postavili neke druge kamere? Neke druge kamere sa obližnje kuće, to jest kuća preko puta je imala kamere. A oni su postavili kamere po izvršenju ovog nedela. Da, ako sam ja dobro razumela, oni su kamere postavili tek nakon izvršenja dela, da bukvalno nadziru svaki korak članova vaše porodice. Zato što se kao plaše sad za bezbednost i ja ih ugrožavam. Oni se plaše za... Tako je, da. Ne znam ko je ovde nasilnik. Ja sam prijavio, ja sam poslao ovaj dopis policiji za te kamere, zato što nisu, to je zajedničko dvorište, pretpostavljam da treba i nas da pitaju za odobrenje. Jasno. I ja sam dobio odgovor tek posle 4 meseca i rekli su da postoje nepravilnosti. Evo i dan danas stoje kamere. Oni se sada ljudi suočavaju sa, izvini Nemanja, oni se suočavaju sa praktično situacijom da su oni ti koji su nasilnici, njih prijavljuju policiji, svaki put kada dođu u tu kuću, to je pored same traume, činjenica da im je otac nastradao ispred kuće, oni prolaze kroz celu torturu prijavljivanja policiji, izdavanja izjava i svega ostalo što ide uz to. Plus, naravno, i kamere i tako dalje. Da li je nasilnik u bilo kom trenutku bio priveden i koliko se zadržao u pritvoru, ako je uopšte bio u pritvoru? On tada, kada se to desilo, nije zadržan i mi to smatramo velikim propustom, jer upravo u toj fazi je mogao da se izuzme neki možda bitan dokaz. Tek kad je Zoran preminuo, tek tada je više javno tužilaštvo preuzeo taj predmet i oni su naravno odmah naredili zadržavanje. Međutim, to zadržavanje je kratko trajalo, svega 48 časova. Više javno tužilaštvo jeste predložilo pritvor, ali smatramo da u ovakvoj situaciji predložiti pritvor samo radi potencijalnog uticaja na svedoke, a svedoci su roditelji od osumnjičenog, smatramo da je suviše blag, ajte da kažemo, da je suviše blag predlog. Prosto je neobičajno da svi imaju u ovakvoj situaciji to uradi. Ja ću vam navesti samo primjer koji se desio nekih mjesec dana kasnije i upravo vam pravim jednu paralelu vezano za ono što sam rekao da nasilje rađa nasilje. Nekih mjesec dana kasnije je momak pretučen na nekom splavu. Isto je završio u komi, hvala Bogu, koliko sam čuo, živije. Tužilaštvo je u toj situaciji predložilo pritvor takozvane sve četiri tačke, odnosno sva četiri pritvorska osnova, i opasnost od bekstva, i opasnost od uticaja na svedoka, opasnost od ponavljanja dela i od uznemirenja javnosti. Upravo da bi se obezbedilo na jedan kvalitetan način omogućilo vođenje krivičnog postupka. Ovde nemamo taj slučaj. Mi danas i dalje nemamo da je saslušano, nemamo situaciju da su saslušani članovi porodice, pa makar da se izjasne da li imaju neko saznanje o samom događaju, da li nemaju, da li se pridružuju ili ne pridružuju ključnom govoru. A pored njih, šta se desilo sa čovjekom koji je izvršio to delo? On se brani sa slobode? Tako je. Posle 48 časova je pušten. Kao da se ništa nije dogodilo. Kao da se ništa nije dogodilo, tako. U medijima smo imali prilike da pročitamo jednu užasnu stvar, a to je da su oni na dan sahrane vašeg oca pravili roštilj u dvorištu. Je li to tačno? Nije na dan sahrane. To je, kako se zove, dok je moj otac bio u bolnici, oni su slavili, to je pravili su roštilj u svom dvorištu. A nakon smrti mog oca, dotični monstrum je pravio svadbu 28. jula. To nam je rekla njihova dalja rođaka. Ja moram da vas pitam ovako sa ljudske strane, kako ste vi pronašli snagu u sebi da se uopšte obuzdate nakon tako nekih prosto činova koji su usledili? Iskreno da kažem, veoma teško. Veoma teško. Ni sam ne znam kako. Život čitave vaše porodice promenio se bukvalno u jednoj sekundi. Niste mogli ni da sanjate da će... Da li je plan bio da... Ko je trebalo da živi uopšte u toj kući? Moj otac, majka i babi, deda. Njegovi otac i majka. Kakav može biti epilog ovog slučaja? Da li je moguće da je potrebno da se pokrene peticija da bi bila pravda zadovoljena? Šta može još da se učini sa pravne strane kako bi pravda bila zadovoljena? Mi se sad nalazimo, nažalost, i dalje u fazi istrage, odnosno prikupljenja dokaza. Kažem, oni još nisu saslušani kao članovi porodice. Epilog će biti neki sudski postupak. Mi smo za sada se osumnjičeno stavlja na teret teška telesna povreda kvalifikovana smrću, znači teži oblik. Prosto...
Ono što je za nas, da kažem, sam epilog, da ne shvatite pogrešno, porodica ovde je vrlo racionalna. Ona nema ni potrebu, niti pokazuje želju za nekom osvetom. I uopšte ovo medijsko pojavljivanje nije želja za osvetom. Upravo je želja samo da se vodi jedan adekvatan postupak i dobije adekvatnu kaznu koju sud odredi. To je ono što je cilj svega ovoga. I kad ste pitali kako se obuzdaju i Nemanja i Tijana, apsolutno njihova jedina želja je adekvatna sudska odluka. Ništa ni preko toga, ali naravno ni manje od toga. Izvinjam se, na početku razgovora ste pomenuli kada se prvi put čovek obratio, rekli ste da predstavio papir da ode i da se obrati kome treba da se obrati za to. To očigledno nije uradio i desilo se šta se desilo. Pa je onda moje pitanje, da li su oni uopšte imali pravo na te preče kupovine ili je to bilo čisto blefiranje? Samo me to zanima. Ja mislim da nisu, jer da jesu, oni bi upravo to radili što ste rekli. Predstavili bi tabak i podneli bi tužbu redovnom sudu. Generalno, kad imate neko svoje pravo, jasno je kako se ostvaruje, ne ostvaruje se pesnicama, palicama ili čime već. Da. A kažete, prikupljaju se dokazi, dakle, snimak sa kamere postoji. Da li postoji veći dokaz od izveštaja lekara? Mislim, prosto sa toliko fraktura i da li postoji veći dokaz od toga? Šta oni kažu? Da ga nije on pretukao? Mislim da delimo isto ove razmišljenja, apsolutno. Smatramo da postoji sasvim dovoljno i dokaze i šta se desilo i kako se desilo i same povrede i tako dalje, tako dalje. Nemanja, šta bi bila satisfakcija vašoj porodici nakon svega? Ja moram samo da dodam još nešto. Mislite da su nas oni pozvali dok je moj otac bio u bolnici da pitaju kako je moj otac? Naravno da ne. I nakon smrti nisu ni izjavili saučešće, niti su bili na sahrani. Da li ste vi pokušavali da stupite sa njima u kontakt, da bilo šta pitate, da... Ne, ne. Nikad. Mi njih ni ne poznajemo. Jel odlazite sada u tu kuću? Ja ne, retko kada. Majka i tetka odlaze, da, zato što je u procesu renoviranja i dalje kuće. A renoviranje se odvija neometano, mislim, ne dešavaju se više nikakvi sukobi. Da, da. Da li vam je plan da možda prodate tu kuću ili posle svega što se dogodilo, pretpostavljam da vam nije sve jedno da bilo ko ostane? Još uvek ne znamo, razmišljamo po tom pitanju, ali tako da vidjet ćemo još uvek šta ćemo sa tom kućom da radimo. Da li ćemo da je izdajemo ili ćemo da je prodamo. Pitala sam vas, šta bi bila dovoljna satisfakcija? Pa samo da zločinac bude adekvatno kažnjen. Da. Šta još možemo da uradimo? Mislim, osim javnosti, evo, mi zaista i naše kolege i da pružamo priliku Nemanji da izađe u javnosti i da kaže šta treba, ali šta može još da bude sledeći korak? Konkretan. Ovo jeste samo jedan veliki korak i uopšte apel javnosti, apel medija na državne organe da rade svoj, da kažem, posao je velika stvar. Znate, suočavamo se prosto s jednom bizarnom situacijom da neko, da bi zaštitio neko svoje pravo, mora i na ovaj način da se pojavljuje u medijima ili da na ovaj način pokazuje svoje nezadovoljstvo. Pardon. Da su državni organi odradili u adekvatnom trenutku ono što su trebali da urade, ja sam siguran da ne bismo ni imali danas ni ovo gostovanje, niti bi se dešavali, čak ja mislim bi samih ovakvih događaja bilo mnogo manje. Upravo, kažem vam, nasilje rađa nasilje. Kada vi, sama sankcija, da li je to godinu, dve, tri, pet, koliko god se izrekne na kraju samog postupka, nije toliko ni bitno koliko je bitna pravovremena sankcija. Jer sankcija posle par godina više i nema taj značaj. Znate, i u samom zakonu i u sama svrha kažnjavanja jeste, između ostalo, se utiče na druga lica da ne vrše krivična dela. Ako je izvesno da će se neko izvući, odnosno da će proći nekažnjeno, onda će oni činiti krivično delo. To vam je i slučaj sa mnogo težim krivičnim delima i uopšte sa svim, prosto kao i na onim najblažim deliktima, kada znamo da će nas kazniti jer nismo vezali pojas ili smo vozili prebrzo, vodit ćemo računa više o tim stvarima. Tako i o ovom. Kada znate da ćete biti lišeni slobode ako pokušate ili učinite, ne daj Bože, nešto ovako, ako znate da će se odvijati sudski postupak relativno brzo i da ćete biti sankcionisani, ja tvrdim da će se smanjiti ovako krivično delo. Nažalost, mi imamo porast ovoga. Ja navodim primjer
koji je relativno se skoro desio na Splavu. Imate ovakvih događaja sličnih i u Srbiji koji su se desili. Evo sada se desio događaj u Mladenovcu gde je nastradio isto jedan čovjek u jednom bezumnom nasilju. Upravo su to stvari koje se, nažalost, nepostupanjem adekvatnim i nepreduzimanjem pravovremenih radnji upravo se stimulišu. Kolika može da bude minimalna, a kolika maksimalna kazna za počinioca u ovom slučaju? Zakon predviđa dosta visoke ovde kazne, ali ne očekujemo ni minimalnu, ni maksimalnu kaznu. Da li će to biti 2 ili 12 godina, nije ono što je za nas toliko satisfakcija. Naravno, u nekom kolokvijalnom smislu, da, svakako nam znači strožija kazna. Ali je upravo samo vođenje postupka ono što je i adekvatno u vremenskom nekom intervalu i realnom nekom vremenu dosuđivanje kazne nešto što je označaj. Da li može da se desi da ubica prođe potpuno nekažnjeno i šta bi u tom slučaju bio vaš korak? Pretpostavljam da vi možete da se žalite i... Pa ja se nadam da do toga neće doći. Nažalost, sam zakon o krivičnom postupku u ovoj fazi dosta ne delimitira radnje oštećenih. Tako da mi jesmo negde limitirani. Neki raniji zakoni su davali mogućnost da oštećeni sami nastave krivično gonjenje. U ovoj fazi, u fazi istrage, ukoliko bi tužilaštvo odustalo, što ja smatram da je apsolutno nemoguće, naprimjer, oštećeni ne bi mogli preuzeti krivično gonjenje u ranijim procesnim propisima, to bilo moguće, ali ja se iskreno nadam da to neće biti slučaj. Takođe, pretpostavljam da je to nemoguće, ali moram da pitam, s obzirom da se čovjek brani sa slobode, nemoguće je da napusti državu ili bilo tako? Da li je moguće? Apsolutno je moguće. Moguće. Apsolutno je moguće. Njemu nije oduzeta putna isprava, on ima sva prava kao bilo koji drugi slobodni građanin, u svakom trenutku može napustiti teritoriju Srbije i to je isto jedan od strahova. Ne kažemo, mi ne smatramo da je ovde trebalo beskonačno da bude u pritvoru i niko, kažemo, ne želi ovde osvetu. Ali prosto postoji razlog zašto se određuje pritvor, zašto ima neko, on se određuje minimalno na 30 dana, zašto se određuje, naravno, postoji situacija kada može kraće trajati, ali postoje razlog zašto je to zakon tako predvideo. Kao što ste sada pitali, on može najnormalnije da napusti Srbiju i onda imamo jedan ozbiljan problem u celom ovom postupu. Ja se izvinjam. Htio bih još da dodam da je istraga i dalje u toku, da se veštači obdukcioni nalaz takođe i da smo mi dva puta zahtevali taj snimak i obdukcioni nalaz, nismo dobili još uvek nikakav odgovor. Tužilaštvo. Dakle, vi niste imali priliku da vidite snimak? Ne. Da li biste se uopšte usudili da pogledate? Da. Da biste znali istinu? Tako je, da. A prema njihovim rečima, ko je zadao prvi udarac? Prema njihovim rečima, pa dotiče monstru. Dakle, on je objasnio da je ga udario otvorenom šakom u predelu glave. Nakon čega je vaš otac skočio da se brani, pretpostavljam. Ne, nakon toga je on pao dole. A on je odmah nakon prvog udarca. I on je nakon prvog... Znači, on nije stigao ni da se brani. Znači, refleksno je da ti staviš ruke kad te neko udara po glavu. Tako je, da odreaguješ, da. Tako je, on nije imao nigde vidljive povrede po telu. Nije ni očekivao, verovatno, da će to da se desi. Nije imao vidljive povrede po telu. Samo po glavi. Da. Da li je bio potpuno zdrav čovek? Jest. Bio je zdrav, nije pio lekove. Jak, zdrav čovjek. Dakle, jasno je da je smrt nastupila isključivo kao posledica prebijanja. Tako je. Rekao je doktor, ja ne znam kako je ovaj čovjek uopšte živ. Upravo zato što je on bio zdrav i jak. On je izdržao tih mesec, četiri dana. I nakon toga je preminuo. Kakve su bile prognoze lekara? Da li vam je bilo ko davao nadu da će on preživeti i da će... Lekari su vam odmah rekli da su šanse. Zato što je u pitanju glava, rekli su da vrlo male su šanse da on preživi. I koliko je trajala borba, ako smijem da pitam? Mesec i 4 dana. Što se tiče peticije, kada je ona pokrenuta, možemo o njoj da kažemo? Peticija je odmah, nakon kad smo završili sa sajtom, mi smo pokrenuli i peticiju, kako bi se monstrom adekvatno kažnjen. Kako je bio adekvatno kažnjen. Ko je insistirao, da li možda vaša sestra i ona je neko ko se pojavljuje? Takođe, ona je uključena zajedno, jeste. A ukoliko ne dođe do, da kažemo, ukoliko odluka ne bude bila kako treba, mi smo stvarno spremni da organizujemo protest na mestu događaja, kao i ja sam spremni da štrajkujem glađu. Da li ste vi sada uplašeni i da li je nekako ugrožena i bezbednost svih članova vaše porodice? Pa naravno da jeste. Da li ste možda tražili... Da li ste na slobodi? Jeste. Da. Jasno. Evo, za sam kraj... Kako bih to rekao,
poruku koju bi poslao ti kao neko koji je doživeo ovako nešto i gledaocima, pa i tim ljudima, eto sad imaš priliku da im se obratiš. Pa evo, ovom prilikom bih zamolio sve ljude, drage volje, da posete moj sajt www.pravdazazoke.rs i da nam pomognu tako što će potpisati peticiju. Koliko potpisa je vama dovoljno? Pa, to ne znamo. Što više, to više. Tako je. Jasno. Ovim ljudima koji su učestvovali u zločinu, apsolutno ne želiš da nikakvu poruku pošalješ, ništa da im kaže. Jasno. Da li vi možda imate nešto? Ako im neko ne bude sudio na zemlji, vjerojatno će im presuditi ovoj gore. Jasno. Da li vi možda imate nešto da nam prosto... Ja se pridružujem Nemanjinoj poruci i prosto apelujem na sve državne organe, ne samo kad je ovaj slučaj, nego kada su bilo koji slučaj sa ekstremnim oblicima nasilja da pokažu posebnu pažnju, jer je to u interesu svih nas. To su stvari koje pogađaju običnog građanja. To da li je izvršeno krivično delo prevare, zloupotrebe, to su stvari koje jesu s pravne strane interesantne, ali ovo je nešto što može da se dogodi svakome i zato je jako bitno da svi budemo protiv ovoga i da svako preduzme iz svog dela nadležnosti adekvatne radnje. Apsolutno. Mi se stvarno nadamo. Hvala vam puno. Što ste bili naši gosti. Nemanja, hvala tebi na hrabrosti i na staloženosti, što si uspeo da posle svega ostaneš pribran i nadamo se iz sveg srca da će pravda biti zadovoljena i da će ubica biti kažnjen. Hvala vam mnogo. Idemo na brze vesti, a potom nastavljamo sa narednom temom jutra.